Denis, ništa nije tako lepo nego kad se čeka derbi. Još posle derbija, kad se dobije, onda sve to dobije još onu veću energiju za dalje. Nije ovo tebi ni prvi, a neće biti ni poslednji derbi. Kažem derbi pored ostalog i zbog toga što je Timok trenutno prvi, a mi hoćemo da ih slonimo sve, je li tako? Tako je, mislim i renome klubova i Timoka i Radničkog iz Pirota si poznat još od ranijih godina, tako da i kao što ste rekli, prvi su na tabeli, mi smo tu, ja mislim, na tri boda od njih, tako da dočekujemo ih spremni, želja za pobedom je tu, nadamo se pobedi i izaći ćemo da pobedimo u subotu. Dugo si ovde. Da li si osetio sad da ti je ovo pred nedelju, odnosno pred subotu, zaličilo na neka druga vremena? Naravno, ja malo sugestivno pitam, ali dobro, osjećam da je tako. Imali smo jednu utakmicu koja nas je, mogu kažem, probudila u Jagodini, koja je otvorila oči u svakom smislu, tako da ove nedelje smo radili fenomenalno, bliži se utakmica za dva dana, atmosfera je odlična, mislim da pozivam i navijače da dođu što većem broju, bit će dobra utakmica i mislim da ćemo da im se odužimo sa tri boda. Ono što razgovaram sa trenerom, a to isto na neki način ću i tebi se obratiti, a to je da od tebe, od trenera, od vas starijih zavisi ta atmosfera, ono što kažemo obično slačionica. Verujem da imate snage i razloga da to ponovo napravite, da bude vatra. Naravno, pa to se ne dovodi u pitanje, mislim. Dobre rezultate prati dobra atmosfera u slačionici, dobar rad na treningu i mislim da neće biti problema u subotu. Gotovo sam siguran da je atmosfera bolja nego što je bila ranije. Tako da siguran sam u tri boda i izaći ćemo kao ratnici u subotu i da pokažemo svima da zaslužujemo to prvo mesto i da dobijemo derbi. Bravo, to mi se dopalo. Kao ratnici i tri boda. Tako je. Bravo, čestitam ti na ovome što si rekao.